Dobroveče. Počinje još jedan otvoreni ekran na televiziji Kanal 9. Ja sam Milan Kođo. Ako je nešto oduvek radovalo naciju, to su veliki sportski uspesi koje su beležili domaći sportisti otkad smo kao zemlja počeli da se takmičimo. Ta težnja ka uspehu ujedinjavala je i inspirisala. Borba za medalje i pehare iziskuje talenat, posvećenost i rad, a da li se nešto promijenilo u posljednjih nekoliko decenija? Sport je oduvek davao povoda i da se radujemo i da komentarišemo. Drago mi je što ćemo večeras u emisiji govoriti o talentu i uspehu i što ću o tome pričati sa šampionom, legendarnim jugoslovenskim bokserom, koji je u Novi Sad doneo prvu olimpijsku medalju. Moj gost je Tadija Kačar. Dobroveče, dobrodošli na Kanal 9. Dobroveče, hvala na pozivu. Evo, sve je počelo u porodici, onda kad ste odlučili da potražite bokserski klub u kojem bi trenirao vaš brat Slobodan. Prvi susret sa trenerom Nikolom Drobcem bio je za vas sudbonosan. Iznenada ste stavili bokserske rukavice prvi put, je li tako? Ja se nikad u životu potukao nisam pre toga, za razliku od mnoga mlađeg brata koji se stalno tukao. I u školi, na futbalu, i oko kuće i tako. Uvijek on nađe neko to svoje društvo i oni se potuku, ali ja nisam. Ja sam bio sasvim neki drugi tip. Probleme sam rešavao na drugi način. Kad smo se doselili januara 72. godine u Veternik, onda nam je otac kupio televizor, šporet na struju i frižider. To ništa nismo imali u Bosni gde smo živjeli i mi onda postali gospoda. Pošto u Bosni kad smo živjeli, išli smo kod komšije da gledamo televizor, sportske neke događaje, boks meč, na primjer, Muhammed Ali, Joe Frazier, 71. godine kad je bio. I onda, kad smo došli ovde, mi imamo svoj lični televizor. To je bio veliki uspeh za nas. Te 72. godine je bila olimpijada u Minhenu. Na toj olimpijadi Mate Parlov je bio olimpijski šampion, a Zvonko Vujin je osvojio bronzanu medalju. To je inspirisalo mojega brata Slobodana. Kad je počela školska godina, u septembru, ja sam išao iz Veternika u Novi Sad u srednju školu, a on iz Veternika išao u Futog u osnovnu školu, zato što se u Veternik učio nemački, a mi smo tamo učili ruski, pa u Futogu se učio ruski, onda je on završio pola sedmog i osmi u Futogu. I kad je počela školska godina, on kaže, ajde ti kad ideš u Novi Sad u školu, nađi ti tamo bokserski klub da ja treniram boks. Ja rekao, ti lud, kakav boks? Da, boks. Pa da te s onim rukavicama tuku u glavu, ili to? Da, hoću ja to. Ajde bre, daj bež. Ja nisam to ni ozbiljno shvatio, niti hteo da tražim, ali on navalio na mene, nađi boks, pa nađi boks. Ja rešim da nađem. Uzmem nekog mog druga, ajde idemo da tražimo bokserski klub za moga brata. Idemo u jednom pravcu Novog Sada. Niko nije znao zbog toga što je boks bio u to vreme malte ne mrtav, nepopularan bio u Novom Sadu i tek iz trećeg pokušaja smo našli bokserski klub. Skupili se neki momci i ja došli mi pitam, jel se ovde trenira boks? Jeste. Koga da pitam trenera? A gde je trener? Pa nije još došao. Čekaj ga, pa ga pitaj. Dvorište je bilo dugaško, jedno 50 metara, Trg Carice Milice, broj 4, u Novom Sadu. To je bio bokserski klub. Da, dolazi trener, ide on ljulja, dolazi, izvadi ključe, otključava. Rekao, dobar dan, druži trener, pitam, da li se može trener boksa? On me ne slušao, on otključao, uđe unutra i opet za njim, dobar dan, druži trener, pitam, da li se može trener boksa? Kaže, skidaj se. Rekao, ne, ono, pokaže, ajde, pa ja sam došao da pitam za brata. Ajde ti se skida, on mene gleda ovako, ajde ti skida. Kako da mu kažem, mene boks ne interesuje, šta ti meni? Rekao, druži trener, ja nemam opremu, ja nisam došao, on mene ovako udari po ramenu, opsova mi mater, kaže, imaš li gaćice? Pa rekao, imam, ovo je od fizičkog, dosta, šta će ti sad drugo, ajde skidaj se. Pa kad je toliko navalio da skine, bos, bez majice, u gaćice, došao u salu, ja prvi put vidim, oči mi stale kad sam video, džak, ring, rukavice, bokserske, toga ništa nema tamo gde sam odrastao u Bosni.
Onda došlo, ajde, trčanje, vežbe, ove, on zagrejamo se, kaže, ajde, ti, one rukavice tamo je u ringu. Meni prvo, kad te neko zazove na muški dvoboj, onda jesi li muško ili ne, nisi. Ja idem tamo da uzmem rukavice i sam sebe psujem, budalo jedna. Šta si ti dozvao da te sad ovde prebiju ovi, zašto da boksuješ? Ali, sad treba ući u ring, a ring je bio na nivou sale. Konopci, oni, kako se ulazi tu, ja nemam pojma. Da li ide prvo glava ili noge ili ne znam ja. Pa kajde čekajući da ovaj uđe što treba sa mnom, pa da ja vidim kako se ulazi u ring. I taj dođe, ubaci tamo nogu i zavuče se ispod konopce. Ej, ja ću tako. Kaže trener, ajde, boks. A ja nikad u životu nikog udario nisam. Niti je bio to moj način rešavanja problema. Ali gledao sam, drže ovako ruke i tuku se. I taj dođe, trener, taj moj partner, on je prođbao da me udari, ja se ismaknem, udarim njega. On mene ne može da udari, a ja njega udarim. Jednu minut, dva, on kaže, stop, ti napolje, ti ajde unutra, ubaci mi drugog. I ja i sa tim drugim, isto tako, on mene ne može da udari, ja eskiviram, izmaknem se, a ja njega udarim ponekad. Isto jedna minut, dva, kaže, stop, ti napolje, gleda ko je sličan, kaže, ajde ti unutra. Ubaci mi trećeg. Ja rekao, sad mi nema života. Prvo mi je ubacio ovu dvojicu slabi, sad će ovaj da me prebije. I ja i sa tim, isto. Situacija je ista, on mene ne može da udari, a ja njega udarim. Kaže, stop, dođi ti ovamo. Ja došao, on mene uhvatio, jeli, jesi ti Bosanac? Rekao, jesam. Pa da, nema, boksere bez Bosanca. U koju školu ideš? Rekao, Mašinski školski centar Tito. Dedere, sutra obavezno na trening da dođeš. Druži trener, ja sam došao zbog brata, može li moj brat da dođe, on hoće da trenira boksa, ne ja. Neka dođe i on, ali ti nemoj da ne bi došao. Ti dođe obavezno, a nek dođe i on. I ja sam onda učio kretanje, udarce i tako dalje. A došao i Slobodan? A Slobodan je došao sutradan. Ali i ovo je interesantno. Mi doselili smo se na Salaš. Tu nema kupatilo, lonac, vodu na šporetu, lavor, to je održavanje higijene. U Bosni isto nismo imali kupatilo, tamo gde smo odrasli. A ovi momci sad posle treninga idu u neku drugu prostoriju. Kad ja tamo, oni idu u kupatilo. Rekao, vidi duševi ovde, možeš se džabe istuširati. I ja onda učim istuširati se džabe tu, posle treninga, a nemam s čim da se obrišem, se čekam 10-15 minuta da se osušim, da idem. I sad, to je u mene tako uzbuđenje izazvalo, prosto rečeno, ja ne idem, ne stajem na zemlji, ja letim da mojoj braći ispričam šta sam radio i gde sam bio. I ja došao, pričam njima tako sve kako je bilo. Ma daj, šta lažeš? Pa jeste, pa sa trojicom. A daj, ko će tebe primiti? Otkud znaju Bosanci kakve zakonitosti u civilizaciji vladaju da je tako nešto i moguće? I ja kažem Slobodanu, e sutra ja kad se budem vraćao iz škole iz Futoga, neću se ići u Novi Sad, u Veterniku, nego ću doći u Novi Sad, gde da ja dođem, pa da ti mene vodiš. Rekao, stanica Futoška pijaca, tu izađe oko jedan sat, pa ćemo te ja tu sačekati i idem. Tako je to i bilo. Mi smo počeli. Od tog dana, za 3,5 godine, ja sam došao u finale olimpijskih igara. Ja mislim da je malo koji sportista, a pogotovo bokser, za 3,5 godine uspeo da napravi takav rezultat. Od prvog treninga do olimpijskih igara. Jugoslovenski bokseri su u to vreme i ranije u stvari, pre nego što ste počinjali, pravili velike uspehe. Vi ste spomenuli Matu Parlova, Marijan Beneš. E sad tu negde su bili i Jacer Usevski, Miodrag Perunović, sigurno sam nekog i propustio da spomenem. Bilo sjajni boksera. Na koga ste se ugledali, koga ste cijenili, sad to su i uzori i rivali? Ne, nisu bili rivali, zato što je Mate Parlov bio poluteška kategorija, ja sam bio poluvelter, a Slobodan je bio muva kategorija, 50 kila. Ja sam imao 63, a Mate Parlov je bio poluteška, preko 80 kilograma je on imao.
I on je tek postao uzor kad sam ja ušao u reprezentaciju i video kako on trenira i kako se odnosi prema boksu, a kako drugi. Šta ste primijetili? On je imao, što kažu, gvozdenu disciplinu. Imao je trening maksimalno angažovan i posvećenost kao ni jedan bokser u Jugoslaviji. I onda ja sam rešio da sledim njega, a ne ove druge koji tako vole da švrljaju, vole da ne budu u vreme kad je odmor je obavezan bio od 1 do pola 6, onda je trening. Mnogi odu u grad, pa dođu u 3, dođu u 4 sata i tako da ne odmaraju se dovoljno da bi mogli 3 treninga da budu posvećena i da budu maksimalno angažovane i da se odrade treninzi i da one budu odmorene za taj trening da bi postigli viši nivo. Što god viši nivo postižeš, tvoje mogućnosti i tvoje sposobnosti rastu i približavaju se onima koji podrazumevaju osvajanje medalja na velikim takmičenjima. Marijan Beneš, prvi susret sa njim, jeste li dobili neke korisne savete pre nego što ste ušli u ring? Ja sam bio još junior. Preregistrovali smo da boksujem za seniore sa 17 godina, a možda boksuješ i kao junior. A to je bilo interesantno na prvenstvu Vojvodine. U toj poluvelter kategoriji prijavio se moj kasniji trener, a tad je bio takmičar Dušan Božanić i ja, i mi smo došli u finale. Kaže naš trener, pokojni Nikola Drobac, kaže, slušajte vas dvojica, da vi ne boksujete. Bacajte dinar, pa kome se okrene, neka ta ide na državno prvenstvo. Samo si kao prvak Vojvodine mogao da učestvuješ na prvenstvu Jugoslavije. Kaže on, pa ja nema medaljista prvenstva države, ja bih volao da ima medaljista, ja bih da mi boksujemo. A mi smo boksovali mnogo puta na treningu i ja vidim da on mene ne može da ugrozi. Ja rekao, kad kaže Dule da boksujemo, ipak da mi boksujemo. Pa da vidimo ko će pobediti. Pošteno. A on, opsovan, mater, kaže, neću kome biti u uglu, ne me interesujete. Baš me briga. Ja sam rekao svoje mišljenje, ne interesujete me uopšte. I ja tada za tu borbu, ne znam, nije on odredio nekog trenera koji će da me pripremi, da mi stavi rukavice, da se zagraje malo i tako dalje, nego ja sam snalazim se kao junior još godinu i po dana, pre toga sam prvi put stavio rukavice na ruke. I sad mi počeli da boksujemo. Meni je žao njega bilo. Prvoj rundi ja nisam hteo ništa da uradim, da preduzmem nešto, da ga udarim jako i tako dalje. Ali u drugoj rundi on me udari snažno u stomak, pa onda priđe da me udari u glavu, ja se izmaknem. E, rekao, hoće sad, hajde sad. I onda krenem. On je teško tu drugu rundu izdržao i kad je došao tamo, on kreće se, kaže, skidaj mi rukavice ovome treneru njegovom. Ja sam ga pobedio. Počeli smo pripreme za prvenstvo Jugoslavije. Trenirali smo 2 puta dnevno. Trener je insistirao. Pa rekao, druže, trener, ja moram u školu. Kakva škola? Naučiš 10 direkt, budeš prvak Evrope, to ti je bolje nego 5 fakulteta. Moraš da treniraš 2 puta dnevno. I ja onda pravi gimnastiku. Roditelji me šalju u školu da završim školu, a ne da se bavim boksom. Molim nastavnike da mi puste i tako dalje. Razrednog starješina da mi opravda časove te. I sad spremamo se prvenstvo države. 7 dana pre prvenstva države došli mi na trening, nema trenera. Ajde sami ćemo, odemo na stadion da trčimo, da napravimo trening. Uveče došli opet, nema trenera. I mi zovemo predsjednika kluba, nema trenera. On kaže, on je imao saobraćajnu nesreću, u bolnici je. Pa možemo doći da ga vidim? Ne možete, zato što je u šok sobi. Imao je tešku saobraćajnu nesreću.
i on umre posle dva dana. Onda smo mi kao bokseri obukli u te trenerice klubske i nosili taj kovčeg njegov i tako dalje, on sahranjen. I kaže taj predsjednik, slušaj ti Božaniću. To je Božaniću što je boksao sa mnom u finalu na prvenstvu Vojvodine. Kaže, ajde ti vodi ovu djecu na prvenstvo Jugoslavije, da ne tražimo drugog trenera. I on otišao sa mnom, na četvorici smo bili prvaci Vojvodine iz Novog Sada. Došli smo tamo i ja sam pobedio dva meča i treba da boksujem se Benešom. A on je bio tad prvak Evrope. I došao Bruno Hrastinski, trener reprezentacije, kod moga trenera i kaže, slušaj ti trener, odmah baci peški kad počnu da boksuju, zbog toga što ovaj mali će ići na prvenstvo Evrope juniorsko, on je još junior. Da ga ovaj Bosanac ne bi povredio. A ja Bosanac, ja rođen u Bosni i odrastao tamo, a Beneš rođen u Beogradu. A on njega nazove Bosancem. Dobro, kad smo počeli, on baci odmah peškir. To je meni bilo smešno tokom naše karijere. Ja sam počeo, Beneš je bio u reprezentaciji, ja sam počeo rezultate da postižem odmah. I ja njega veoma često posjetim kako si ti mene pobedio prekidom i tako dalje. I njemu je to drago bilo. Ja osvojio i olimpijsku medalju, svetsku i evropsku, a on je samo tu evropsku medalju, što je bio 73. godine prvak Evrope u Beogradu, imao je samo tu medalju. Olimpijske igre u Montrealu 1976. godina, imali ste tada 20 godina, stigli ste do finala. Na tom takmičenju vi ste se vadili i tada aktuelnog svetskog šampiona. Rezultat, međutim, tog finalnog meča smatra se jednom od najvećih sportskih krađa u istoriji sporta. Okitili ste se srebrom i doživjeli nepravdu. Evo, kako ste se osjećali? Kako je to u Montrealu izgledalo? Pa, ne mogu da vam opišem kako je to za sportistu koji zna da je pobedio, jer ja nisam bio bokser, ja ću tebe 22 udarca, a ti mene udariš 19 ili 20 ili tako dalje, da se to ne... Ja sam mogao da izbrojim udarce koliko sam ja zadao udaraca, a koliko sam primio. Meni nikakav problem nije bio da dođem do polufinala. U polufinalu sam imao protivnika aktualnog svjetskog šampiona, Kubanca Rolanda Garbeja. Ja sam njega pobedio, odluka sudija je bila 4-1, međutim, ubedljivo sam ga pobedio. I u finalu mi je bio protivnik Poljak. Ja kad sam završio tu borbu, mene trener reprezentacije, on me zagrlio, ljubi me. Raduje se, brat, ti si olimpijski šampion. Preko raduje se, će ga Bruno, skinite mi rukavice. On mi nije ni skinuo rukavice, poziva na sudija na proglašenje i ja sad slušam onog spikara, kada je the winner 5-0, pobednik 5-0. Kad sam čuo Ribicki i Poljska, ne mogu da opišem taj osjećaj sportiste kad zna da je bio bolji, a da je izgubio, to je užasan osjećaj i poniženje. Ja da sam dobio batine, da me je prebio, ja bi bio srećan. Ti si najbolji na svijetu, a ja sam do tebe. Ja sam osvojio srebrnu medalju. A ne, ti nosiš oreol olimpijskog šampiona zbog toga što je predsjednik svjetske sudijske organizacije bio Poljak Roman Lisowski, koji je namestio sudije oko ringa koji su mu lojalni i dali pobedu njegovom bokseru. Tako da je to užasno loš osjećaj. Šta ste tad videli u očima Ribickog? Jeste možda primetili da mu je neprijatno u toj situaciji? Pa čuj, on mene nije interesovao zbog toga što je i on, on je prevarant, kao i njegovi ti svi okolo njega, zato što je on učesnik same te prevare i krađe finalne borbe, rezultata u finalnoj borbi. Niste izašli na balkon da vas dočekaju, ali ste se iznenadili dočekom kad ste stigli kući u Veternik, priređena je svečanost i slavilo se tada. Prvo došli smo u gradsku kuću sa aerodroma, primio nas je predsjednik tad Jova Dejanović. Ja mislim, jedan od najboljih gradonačelnika Novog Sada svih vremena. Mnogi će se složiti sa vama. Da, da. Koliko je Novi Sad dobio sasvim nove obrise u vreme dok je on bio
predsjednik Skupštine grada, tako se ta funkcija zvala. I kad smo došli tu, autobus došao po nas, na aerodrom, došli mi u gradsku kuću i sad vidiš tu značajna lica iz sporta, sveta sporta, iz sveta politike i tako dalje. Meni to vrlo imponovalo da sam ja tu nešto značajan sa medaljom srebrnom olimpijskom, pošto su drugi učesnici olimpijade, niko nije bio iz Novog Sada na toj olimpijadi, olimpijski šampion, bilo je trećih mesta. I meni to imponovalo društvo i meni kažu, ajde čekaju te u Veterniku. Ko da me čekaju? Ja mislim, moji drugari, oni s kojima igram futbal i tako dalje, tamo kod mene na Salašu, pa oni čekaju. Koliko neko čekaju što? Upet ovi, ajde čekaju te u Veterniku. Pa ja nisam ni pretpostavljao šta je to. Krenemo mi za Veternik. Zaustavljen je saobraćaj bio, toliko je bilo sveta. Ne možemo da idemo. Kolima došli do mase i ovi stavljaju, ja izašao, a moji ti drugari mene uhvati na ramena dvojica. Ovi idu zastavu, ono jugoslovensku i tako dalje. A veliki transparent bio preko cele ulice, na nekoliko mesta. I tu u centru Veternika i dole kod naše kuće, kod našeg Salaša. Transparent, dobro nam došao šampione Tadija, a tad su na tim transparenta bili, dobro nam došao dragi druže Tito. Kad on prolazi negde, pa onda napišu traka transparente. I sad ja, mene to iznenadilo veoma, ja nisam očekivao toliko u masu da će oni doći i ovi mene nose tamo, improvizovana bina bila ispred doma kulture i bioskopa i gde je igranka u Veterniku. I tamo predsjednik mesne zajednice, govornica ima neka i onda, iz brdovitih planina Bosne i Hercegovine došao je Gojko Kačar sa svojom porodicom i sinovima i tad i tad i tako on priča o tu uvertiru. Niko meni ništa nije rekao, ej, treba da se obratiš, treba da kažeš nekoliko rečenica i tako dalje, ali ja 20. godina nisam to prvi put tako, ja sam sad gledao i sadašnja deca gledaju kako ti sportisti daju izjave i kako. I ja onda osjetim neku potrebu da bi ja trebao nešto da kažem. I ja priđem da im zahvalim se tim. Rekao, nadam se da će biti ovakvih susreta još u budućnosti. Otišli smo u Veternik, tamo je bila igranka, harmonika, kolo se igralo i tako dalje. I ovo je interesantno. Razišlo se društvo. Mi smo imali kravu i kravu je čoban terao preko dana na pašu i onda uveče on vraća svako svoju kravu tu. I onda, obzirom da u 6 sati on vraća se, a let je dan do 9 sati. Mora neko da ga sačeka. Ne, sačeka kravu i da krava pase tu pored puta, da ti stojiš tu, da ona možda još da pase, da sutra bude više mleka. I ja bio tu, kaže, mama, sine, ajde tamo stani pred kravom. Ja odem kao što sam i mnogo puta pre toga, da krava pase tu. A ima iznad transparent, dobro da došao šampione Tadija, preko cele ulice. I sad prolaze automobili i vide mene, ja pre 3 dana bio na pobedničkom postolju olimpijade, a sad pred kravom stojim tu. Sviraju oni, pa otkud ti, pa šta? Mene je bilo malo sramota, onako blame bilo. Tako u buduće, kad će 6 sati, ja odem da me mama ne vidi, da pošalje Slobodana ili Sretu, na starijeg brata, da oni stanu tamo ispred krave. E sad, kad ste spomenuli braću, šta se dogodilo 4 godine kasnije? Zlato je stiglo kući u Slobodanovim rukama. Iz Moskve, je li tako? Da, onda smo bili ista kategorija i selektor je mene odredio da boksujem u reprezentaciji, pošto sam ja i 79. bio poluteška na prvenstvu Evrope. U jednoj ravnopravnoj borbi sam izgubio nekog sovjetskog boksera
i bio sam glavni kandidat za osvajanje zlatne medalje na olimpijadi u Moskvi. A ja sam mom bratu rekao Slobodanu, on je isto bio ta kategorija, rekao, ti ćeš ići na olimpijadu ako budeš prvak Jugoslavije. A imali smo na prvenstvu Jugoslavije jednog respektabilnog boksera koji se zvao Dragan Vujković. On je bio treći na svetu, pre toga bio prvak Mediterana i Balkana i tako dalje, bio dobar i talentovan bokser. Ja sam njega morao da pobedim i Slobodan isto tako, ako hoćemo da budemo u toj kategoriji reprezentativci. Ja sam trenirao i spremao se u slučaju da Vujković pobedi Slobodana, da onda ja idem na tu olimpijadu 80. I tako je to bilo, na prvenstvu Jugoslavije Slobodan pobedio. 20 dana pre početka olimpijskih igara, stručni štab i bokseri, bilo nas 12 na priprema, kaže selektor, sledećih 8 boksera doći će sutra kombi po vas u 8 sati ujutru da vas vozi u Beko, da se uzmu mere za uniforme, za ta odela, svečana. I on čita, Mua Banta, Perlaka, poluteška, Tadija Kačar. Rekao, kako ja da idem na olimpijadu kad ja nisam prvak Jugoslavije? Kaže, dečko, nas ne interesuje Jugoslavije, nas interesuje Moskva i olimpijada. Pa nije to fair prema Slobodanu, on je prvak Jugoslavije. Nemoj ti da mene učiš šta je fair, šta nije fair. Ja sam selektor i ja određujem reprezentaciju, a ne ti. I ja nisam hteo više da se nastavljam sa njima po tom pitanju. Kad se završio sastanak, a Slobodan je znao da ja neću, da idem, ja odem, spakujem svoje stvari u torbu, na autobus, iza Veternika. I on je ostao tu. Onda sam ja odavde iz Novog Sada, kad je god bio tamo sparing, u auto sednem nekoliko boksera da sparinguju tamo. Da su raznovrsni sparing partneri. To je za pripreme boksera veoma važno. Jer otkud znaš kakav će ti bokser doći iz Australije, iz Afrike, iz Južne Amerike, ne znam ni ja, iz Mađarske ili iz Italije i tako dalje. I zato ako si ti navikao da sparinguješ samo sa jednom konstitucijom ili sa dve, a kad ti dođe neki izrazito visok, a ti nisi sparingovao sa njim, ti teško ćeš moći onda da uspešno suprotstaviš se njemu. Zato je za pripreme veoma važno različiti sparing partneri da se pripremaš sa njima. I tako sam ja nekoliko puta odavde vodio boksere koji su bili značajni i dobri, da sparinguju sa Slobodanom. Kad je bilo da se ide, ja sam uzeo turistički aranžman i otišao tamo. Bio sam tamo u hotelu, ja dođem u Olimpijsko selo, u posetu i čuo sam da svaka reprezentacija možda ima samo 5 gostiju dnevno. Oni napišu sve i oni dobiju te propusnice i mogu da dođu. Bio je Hakije Pozderac, predsjednik Olimpijskog komiteta, ja odem kod njega i pitam, moj brat je tu na olimpijadi, da li bi ja mogao da dobijem svaki dan ulaznicu u Olimpijsko selo, zbog toga što on se prvi put susreće i sa razno raznim izazovima koji ga čekaju. Čekanje žreba i samo žrebanje. Koga ćeš dobiti u prvom, koliko ga eventualno u drugom. Analiza protivnika, priprema i sve to, to je veoma značajno. I onda on je meni dao propusticu za svaki dan, tako da sam ja svaki dan dolazio tamo i bio sa njim i kad je pobeđivo i kad je trebao da boksuje sa sljedećim protivnikom, tako smo pričali, analizirali kakvom taktikom treba da boksuje protiv jednog, kakvom protiv drugog i tako dalje. I Bogu hvala, on je na toj olimpijadi uspeo da osvoji zlatnu medalju, koju sam se ja radovao više nego bilo kom mom rezultatu, jer znam da je ona došla zahvaljujući meni, zato što sam ja ustupio mesto i zahvaljujući tom mom učinku, tom lateralnom uticaju na njega da on bude u boljoj formi i da se bolje predstavi u odnosu na partnere. Kako je izgledalo to u kući?
jeli, sa dva šampiona. Jel se nešto promenilo u porodičnim odnosima? Ništa. Ništa nikad, zbog toga što kod nas se poštuje stariji. Stariji, otac je glava porodice i on je glavni. Posle njega majka, posle njega najstariji brat i onda ja, pa Slobodan je zadnji bio. Pozvaćemo i gledalce da se večeras pridruže ovom razgovoru, ukoliko imate neka pitanja, komentare, ukoliko se sećate tih velikih mečeva, svakako možete da se uključite u otvoreni ekran i ove večeri. Moj gost večeras, legendarni jugoslovenski bokser Tadija Kačar, je sa mnom u studiju. Vaše pozive očekujemo na broj telefona 021-522-733. Gledajte otvoreni ekran i dalje. Zašto danas izostaju tako veličanstveni uspesi? Da li je do pristupa mlađih generacija sportu ili ima i drugih razloga? Šta mislite? Da bi neko napravio rezultate, treba da radi odgovorno, prvo da je dovoljno talentovan, da se može nadgraditi sve ono što je neophodno. U drugim sportovima mi to imamo. Rvači naši postižu rezultate kakve su postizali i Jugosloveni dok smo bili Jugoslavija, sad kao Srbija, samostalna država, i imamo i olimpijske šampione ovde, koji su počeli ovde, ali u bokserskom sportu sad je postala moda da uvezemo Ruse, da Rusi osvajaju medalje i da mi stvaramo lažnu sliku o sopstvenim vrednostima. Imamo medalje bokserske koje će samo napraviti štetu, jer ne mogu naši mladi bokseri da se takmiče, pošto su ovi koji su dovedeni Rusi bolji. Rusi će dobiti nacionalno priznanje, otići u svoju zemlju i oni će dobijati posle 40. godine taj veliki iznos u svojoj zemlji, to nikad ne bi dobijali. A šta mi imamo od toga? Nemamo ništa, izuzev da farse nekim rezultatima i o nekim medaljama koje osvaja bokserski sport. I rvači su doveli, ali su doveli jednoga. Dudanašvilija, Zurabija, ali on je i prvak Evrope, i prvak sveta, i treći na olimpijadi, i tako dalje. A u bokserskom sportu bilo je pretprošle godine bilo je pet koji su dobili državljanstvo Srbije, koji boksuju za reprezentaciju Srbije. Prošle godine je bilo sedam. Dvojica su bili prvaci Evrope i prijem kod predsjednika Vučića, dva prvaka Evrope. Samo je to bilo, ja gledam televiziju, samo je to bilo vreme kad smo bili Jugoslavija, kad je Mate Parlov i Marijan Beneš, kad su bili 73. godine prvaci Evrope, dva prvaka Evrope, evo Srbija sad ima. To je velika stvar, veliki rezultat. Ali to nisu ljudi, to nisu ljudi koji su odavde. Niti interesuju mase, velike navijače i tako dalje, neki Rusi koji osvajaju medalje. A šta treba da zainteresuje mlade? Da li njima nedostaje discipline, motivacije? Stručni rad, trenerski rad je vrlo značajna stvar. On je taj koji mora da to oseti i mora da se obrazuje. Sad je sasvim drugo vreme bilo. On mora da poznaje i pedagogiju i psihologiju i sve te naučne discipline koje mogu da utiču na razvoj mladih ljudi. Ali očigledno da u ovom trenutku mi nemamo to. Naša država ogromna sredstva ulaže u sport, naročito u bokserski sport. Imamo generalnog sponzora MTS, Pošte Srbije, imamo i drugih tih prihoda po gradovima. Reprezentativci su isto tako. Znači, novca ima? Toga ima, on ne troši se tamo gde treba da se troši. Eto, zbog toga nema rezultata, nema naših boksera da osvajaju medalje. Poslednja medalja koju je naš bokser osvojio onda kad smo bili Jugoslavije, SRJ. Ja sam bio selektor i na svetskom prvenstvu Nikola Sjehloća je zadnji osvojio medalju u toj
našoj zajedničkoj državi. 2003. godine bio je treći na svetskom prvenstvu u Bangkoku. Posle toga... 20 godina. Eto. Kad uporedite boks danas i pre 40 godina ili sport sada i u ono vreme, koje razlike primećujete? Da li se zapravo ranije insistiralo na tom komercijalnom pristupu takmičenjima i u kojoj meri? Pa, razlikovalo se zato što nije bilo toliko novca u opticaju. Treba novca za kvalitetan trening, za dobar klub, za, evo, to nije bilo tako. Onda smo mi bili srećni kad imamo tu skromnu hranu u nekom restoranu, plaćen ručak i da možemo da posle treninga prepodnevnog možemo da ručamo i odmorimo se onda i onda idemo na večernji trening i onda idemo kući. I da smo imali taj jedan kvalitetan obrok, mi smo bili srećni. Sadašnja omladina je u sasvim nekom drugom filmu. Oni hoće da ulože malo, a da dobiju puno. Hoće da žive bojemski, a da postižu vrhunske rezultate. A to ne ide? Pa ne ide to, očigledno ne ide, ali međutim nema neko kome oni veruju, ko će da ih ubedi u nešto da to nije tako, da je put sasvim nešto drugo kojim oni trebaju da idu. I očigledno da nemamo ni stručni rad, i verovatno ima zainteresovanih mladih ljudi, jer pod ovim nebeskim svodom su i braća Kačar i Zvonko Vujin i Svetomir Belić i Sreten Mirković i Mirko Puzović i svi ti bokseri koji su osvajali medalje. Da ne nabrajam sad, trebalo bi 5 minuta da nabrajam boksere koji su iz Srbije osvojili medalje na velikim takmičenjima. Ali pristup, stručan rad i kvalitetne pripreme su to što bi napravilo ponovo rezultate. A toga nema. Šta ste još u životu doživljavali kao borbu, ali van ringa u svakodnevici? Pa nisam ja imao nikakvih problema. Ja sam se obrazovao i to je, rešio sam da studiram Fakultet fizičke kulture, zbog toga da steknem i teoretsko znanje iz oblasti sporta i fizičke kulture, da ga primenjujem na sebi i na bratu koji je godinu i po dana mlađi od mene. I onda sam ja to pravio, tu kombinaciju, da sam faktički i sebe i njega bolje spremao. Ja sam imao više znanja i više tih saznanja o tome šta je bitno, a šta je bitno da ne radiš, a šta je bitno da radiš da bi napravio vrhunski sportski rezultat. Tako da smo na svakom koraku su nama pomagali i ti profesori na fakultetu i dobronamerni ljudi i neki bivši bokseri koji su imali to iskustvo i tako dalje. Mi smo to slušali i probali da sprovedemo u delo i eto, rezultati su onda došli. Tako da Uspeo je. Čućemo i pitanja i komentare gledalaca. Neko nas čeka na telefonskoj liniji. Dobroveče, ovo je Otvoreni ekran. Izvolite, u programu ste. Dobroveče. Poštovanje, izvolite. Vaša gosta Tadiju, to je generacija koju sam ja gledao, i ne samo ja, mnogi smo celi ispred televizora i gledali i Tadiju, i Zvonka, i Parlova, i to su bile legende i brata Slobodana, i svaka čast. Volim ovo što sam čuo večeras, to je tako jednostavno ispričano, ali to je baš životna priča. Ne mogu samo bogata deca da budu sportisti, sad je to tako došlo vreme da ko ima novaca igra fudbal, igra ovo, ali zato gubimo. Nema borbe bez seljačkog deteta, mogu i ovi drugi, ali Tadija je sam rekao svoju životnu priču i to je stvarno priča životna gde se vidi kako se postaje borac ne samo u sportu, nego i u životu. I hvala vam što te vas vidio večeras i pozdravite i svoju braću i roditelje i vratio sam se u detinjstvo slušajući vas. Hvala vama što ste se javili i hvala na ovom komentaru. Linije su i dalje otvorene 021 522 733.
Evo, mnogi se sećaju, a ja ću sad reći da su i mlađe generacije kačara uspešne u sportu. Jesu li u pitanju geni, neki tajni porodični recepti, disciplina, šta sve? Osnova rezultata je genetska predispozicija, odnosno talenat. Mnogi imaju talenat, imaju te mogućnosti, ali nemaju ostale te lateralne faktore koji su bitni da se pridržavaju toga da bi oni napravili rezultat. U našoj porodici, moj sin je bio dva put prvak Jugoslavije u boksu i kad je imao 15 godina trenirao paralelno vaterpolo i boks. Ja sam onda rekao, moraš jedan sport da treniraš. I onda njegova majka, moja supruga, je celo leto njemu govorila samo protiv boksa da on ne počne jesen da trenira boks, nego da trenira vaterpolo. A jeste li vi govorili u boksu, ne vi ste puštili? Ništa. Ja sam rekao, septembar, jedan sport. I on je krenuo u vaterpolo, bio jedan od najperspektivnijih mladih vaterpolista i onda su ga odveli odavde, bio je, mislim, treća godina srednje škole, odveli ga u Bečej. Bečej je tada pravio ekipu, pa su oni bili prvaci Evrope. Doveli su reprezentativce najbolje iz svih klubova jugoslovenskih, tako smo bili SRJ. I doveli su dvojicu iz mađarske A reprezentacije koji su igrali za Bečej, bili su prvaci Evrope. I onda su ti stručni ljudi koji su vodili taj klub i mlade ove perspektivne koji će da naslede te kad odu ti stariji, jedan od njih je bio i moj sin, on je tamo proveo jedno vreme i kad je došla 2001. godina, kad je došla demokratija u Srbiju, onda ja mislim prva privatizovana firma u Srbiji bila Soja Protein iz Bečeja, koji su bili generalni sponsor vaterpolo kluba, jer Đorđe Predin, pokojni Bađa, je bio direktor Soja Proteina i predsjednik vaterpolo kluba Bečej. I onda su to je prodat, privatizacija je urađena. Ovi koji su kupili tu firmu, vaterpolo, ništa. I ti su momci ostali, što kažu, kao riba na suvom, bez mogućnosti za život. Onda se one rasuli po celom svetu, mene pita moj zna, šta da ja radim? Svi su otišli. I Ćirić, i Šapić, i Vukanić, Veljo Skoković. Preko dođi ovde, upiši fakultet, igraj za Vojvodinu i kad bude blizu kraja fakulteta, onda možda ideš u inostranstvo negde da igraš, da vidiš kako se tamo živi, kako se igra, pošto znaš da igraš vaterpolo dobro, i onda da to tako bude. I Bogu hvala, to je sve tako bilo. I njega zove njegov drugar Cimerski, ime stanovao u Bečeju, Ćirić, koji je bio jedan od najbržih plivača, bio je levo krilo, odličan i momak i dobar vaterpolista. Njega su zvali Mali, zato što je bio najmlađi u toj ekipi. Kaže, ima moj drug, je tamo u Đenovi, otišao mu je neki Ukrajinac sa leve strane, pa ja mu mogu reći da zove tebe ako hoćeš da ideš da igraš za Đenovu. Pita me šta da radim. Ali je počeo da studira već tada. Prvo, možeš da ideš, ali fakultet tehničkih nauka. I on počeo da studira, bio je tada treća godina. Ne moraš da ga završiš za 5 godina, koliko traje. Ali za 7 moraš. Ti sad gledaj kako ćeš. Idi u Italiju, igraj tamo. I tako je to bilo. On je završio fakultet tehničkih nauka. Onda se preselio u Kataniju na Siciliji. Znate kako sportisti, ko ti ponudi više para, ti ideš tamo, da tamo igraš. I on je tamo otišao, igrao je lep, zgodan, moj sin. I devojkama je interesantan takav momak. I on je tamo našao devojku. I tako ste se orodili sa Italijanima? Orodili smo se, da. I imam dvoje unučadi tamo. Svake godine dođu ovde. Mi idemo tamo preko leta. Oni govore srpski oboje. Oboje su ovde kršteni.
tako da uživamo u tom odrastanju, tako da... Jesu onda i genije, ali... I Gojku Kačaru ste stric. Da, Gojko je u našoj porodici odrastao zajedno sa mojom decom i tako dalje. I moj Nikola je bio vrstan vaterpolista, ali imao je neki problem, adenovirus je ga ispratio i on je morao da prekine taj vaterpolo, isto težak sport. Ali Gojko je naš ponos zbog toga što je on u najznačajniji sport u fudbalu, napravio takve rezultate da, ja mislim, nijedan Srbin nije igrao 11 godina Bundesligu kao što je to Gojko igrao. Igrao je za reprezentaciju, bio je na svjetskom prvenstvu u Južnoj Africi kad je bilo svjetsko prvenstvo. Igrao je prvo za Vojvodinu. Zna se to. Evo sad kad ste spomenuli svjetsko prvenstvo, kraj prošle godine obeležio je fudbal. Kako komentarišete igru koju smo gledali na svjetskom prvenstvu u Kataru? Pa ja sam razočaran odnosom naših igrača prema obavezi koju su oni imali da predstavljaju sebe, svoju zemlju na svjetskom prvenstvu. Borbenost nije bila na tom nivou, a taktika je bila užasna da oni za 5 minuta prime 2 gola, vodiš 3-1 i da za 5 minuta te dva gola primiš, to ja ne znam, to da je Vojvodina igrala fudbalski klub, ne bi primili dva gola, a reprezentacija naša, probrani igrači, prime dva gola i to nam spreči da odemo dalje u drugi krug. Iako ima vrhunskih igrača koji igraju po Evropi, i Vlahović, i Mitrović, i Tadić, i mnogi, svi oni koji su bili u reprezentaciji, oni su značajni u svojim klubovima i možda nosioci glavne igre. A bila su nekako velika očekivanja. E sad, da li je to ono što je stvoreno u javnosti? Pa, sama činjenica da smo se mi kvalifikovali, to je već nešto. Ali kad smo mi uspeli jednu veliku boksarsku silu da pobedimo u Lisabonu, Portugal, da pobedimo tamo, i sad idemo na svjetsko prvenstvo, kvalifikovali se pobedom u Portugalu. Da. I onda normalno je da se očekuje, zbog toga što imamo i dobrog selektora, imamo i dobar sastav, ali kolektivni sport podrazumeva na svakom mjestu da ti moraš imati kvalitetnog, dobro motivisanog i borbenog i koji mora da zna da mu je to sve što u životu ima i što treba da pruži na toj utakmici i da koristi i inteligenciju i svoju izdržljivost i svoju snagu i brzinu i sve te komponente koje su neophodne da bi on bio bolji od svog protivnika. Tako da mi smo kao navijači veoma razočarani jer smo očekivali da će sigurno proći drugi krug. Čak sam se ja kladio sa nekim mojim drugarima. Oni su rekli, mi sigurno igramo polufinale. Ja rekao, nisam siguran. Ajde da se kladimo. Ajde da se kladimo. Opkladili smo se i naravno, na moju žalost, nismo igrali u drugom krugu. Ali dobili ste opkladu. Na samom smo kraju, kratko poruka gledalcima, neki zaključak. Ja bih poručio mladima, ako mladih ima da gledaju ovu emisiju, ili njihovi roditelji, kako će da usmere svoju decu, pošto treba da se obrazuju, a treba i da se bave sportom. Ono kaže narodna izreka, u zdravom telu zdrav duh. Ja sam video da ti mobilni telefoni i to napredovanje u tehnici sad okupira omladinu, sad njih to interesuje, to negativno utiče na mlade ljude, zbog toga sam mozak koji je 1 do 1,5%, možda 2% neko ima, ukupne telesne mase. A mozak koristi više od 30% ukupne energije čoveka, zbog toga što on reaguje na svaki pokret, svaku radnju što više mozak reaguje i onda on daje uputstva mišićima šta treba da urade, neke te pokrete da izvode. Ali oni misle, sad ja sedim na fotelji, digao sam noge, sad ja gledam u telefon i tako dalje.
On troši energiju, on se ne odmara, on troši energiju jer mozak se zamara time što će reagovati na te sve izazove koje on ima. Ja bih uputio roditeljima savet, dobronameran, da deci, mladima, pola sata pre podne, pola sata popodne, ovima starima možda sat vremena pre podne, sat popodne, da telefon nemaju više, a ne da bude telefon u rukama 5 sati, a ništa drugo, da ne rade na sebi, da ne trče, da ne igraju fudbal, da ne igraju rukomet, košarku, tegove da dižu, da se rvu, da boksuju i tako dalje. Što bi trebalo da rade? Što bi trebalo da rade. Nadam se da će ovo nekim roditeljima skrenuti pažnju na tako nešto. Nadam se da će vas poslušati. Hvala vam na izdvojenom vremenu, bilo je zadovoljstvo razgovarati sa vama večeras. Hvala i vam na pozivu, pozdravljam sve gledalce i drago mi je Kanal 9, je moj omiljeni kanal zato što već decenijama ga gledam i učestvujem. Hvala vam na tome. Vama poštovani gledalci, hvala za posvećenu pažnju. Gledali ste još jedno izdanje emisije Otvoreni ekran. Razgovarao sam večeras sa legendarnim jugoslovenskim bokserom Tadijom Kačarem. Vama želim ugodan ostatak večeri uz naš program. I naravno preporuka da nas gledate i u utorak u istom vremenskom terminu, dakle od 20 sati i 15 minuta. Laku noć!